Presi. Halo? Ja hoću da učim moj jezik. Kaj si tu? Ja se zovem Tanja Lakatos. Tajna? Da. Gdje? Pa ne razumem te ništa šta pričaš, molim, ništa te ne razumem. Čekaj, ti znaš srpski? Znam. Čekaj, ja znam srpski. Stvarno? Baš mi je drago. I meni je drago što ima neko od naših Srbija. Da, a šta ti ovdje? Pa došla sam ja kao kobojaki turista. I šta da radim sad? Moram da dam azul. I moj muž meni kazala, znaš? Da ja probam da dam azul. Ja sam davala azul. Ali moj muž meni, znaš, mnogo maltretirala. Ali šta ćeš, tu je, ja sam došla azul i sad hoću kući da idem jer ne znam šta da radim sad, znaš. Jer možete vi meni da platite tu kartu za Srbiju da idem ja kući, bre? Može, čekaj, kako si rekao da se zoveš? Lakatos. Ime! Tanja. Koliko godina imate? Ja 56. Pa baš ste mladi mi. Pa jesam mlada, kako nisam bolan. Da, a vi odakle dolazite? Ja dolazim iz Beograda. Beograd? Da, iz Lazareva. Aha. Tamo prema, kako se zovete tamo? Tamo iz Leskovaca, bre, tamo u Kolina, tamo negde sam ja, negde, ne znam ni ja kako se zove to. Dobro, imate li vi dete? Nimam ja dece, 10 kući, sve male. 10? Da. Pa što niste donijeli? Pa ne mogu sve da donesem, nemam tolike torbe. Aha, i šta hoćete sad u socijal? Pa hoću da mi date nešto, jednu kratki pomoć da idem na kući. Na avion da idem tamo, da čula sam jako lepo na avion. I sad ne znam kako da letim. Šta vi kažete sa 10 djecu kako ja da idem? Pa ne znam, čekaj da vidim, sada moram da zovem tog glavnog i da vidim. Znate šta? Ja se mnogo bojim policije, da me ne tera sa policija, znaš li? Jer ja se mnogo plašila, znaš? A moja djeca ne smiju nikako da idu sa avion, znaš? Da kažem sa policijom, znaš? Kako da kažem to, ne znam kako da izgovorim. O Bože moj! Čekaj ti jedan donesem telefon i ću da zovem tog glavnog. Evo kako je. O, kaj asocijalka skroz divno. Ništa ne načinila, ništa ti skroz divno. Mislila mi dili. Mena ne dili. Čuti, nemoj da pričaš ti. Ne pričam ja ništa, ja kažem kako lepo ovdje kod tebe u kancelariju. Ja da imam ovako kući, bako meni bi bilo, znaš? Halo? Кажете ме за час соcijal? Pa ali ne sabe que ia catar lingur, cara, e sabe cantar ali, mas ela dava pare. A ti znaš i ciganski, bre? Quer essa tia lá? Ai, tu mate, e cigarola que luta catar, šunđa? Kuku, poj!